jednim izvođačem sarađivao na pesmi, pa čak i na realizaciji spota i to je taj izvođač, moja muzička gošća za ovo jutro. Ivana Jordan je sa nama. Dobro jutro. Izvoli, Ivana. Dobro jutro. Hvala što si došla. I lepo te vidjeti ponovo posle pauze. Ovo kako da ne, stvarno mi je nedostajalo, moram priznati. Pa sigurno da jeste. Dečaka si dobila, ako se ja ne verujem. Dečaka Vuka, velikog, 10,5 meseci. Ovo pa već je veliki. Ozbiljan čovek, ozbiljan. Dobro, ti si bila poprilično radnja sa Big Bandom. Pa evo, mi već 2 godine unazad snimamo u studiju smo, iako eto za medije važi da sam ja u pauzi nekoj što se tiče rada u muzici, nekih možda 2-3 godine. Međutim, evo, u tajnosti smo snimali veliki poduhvat, stvarno muzički, onako neka nova priča, pop muzika u džez ruhu, u tom nekom novom ambijentu, u izvođenju fantastičnog Big Banda. Ja bih se zahvalila beskreno Dragoslavu Stanisavljeviću Frediju, koji je urednik Big Banda, koji je prepoznao tu ideju moje muzike i Big Banda kao neki interesantan spoj koji može da iznedri nešto. Svi na albumu koji će se pojaviti, kao i u pesmi Iznad oblaka koje ćemo sada posle vidjeti putem spota. Svi su rađeni takođe u studiju 6 i Ivan Ilić je snimao, koji je takođe dirigent. Koja divna dela stoje već iz ovih ljudi i eto, mi smo sad probali nešto novo da smislimo. A kaži me, koliko je to u neke nove, sveže ideje? Dobro, kako da ne, postati roditelj donosi jednu novu odgovornost, svakako radost, ali to je prvenstveno i velika odgovornost i ozbiljnost koja se unosi u život. Međutim, ja bih voljela da sada to što ja radim u muzici i moje umetničko to biće ostane nezavisno od cele te priče, da imam tu neku slobodu da... Tako da to sad pokušam da balansiram, da jedno i drugo iznesem na pravi način. Trudim se da budem beskrajno dobra majka koliko mogu u svakom trenutku sa svojim Vukom, a opet s druge strane muzika je moj život. Prosto ne živim ako nisam u njoj. I mislim da je za jedan dobar ispunjen život je važno za svakog čoveka stvarno da ne pravi neki kompromis sa suštinom svojom, da zapostavi jedan deo života zbog nečeg drugog. Sve to može da se balansira, da se... Naravno da može. Naravno da može, naravno bitna je i podrška i sve je to važno, ali za kompletan jedan život ipak treba da se posvetimo jednoj i drugoj strani, i privatno i poslovno.